posljednje što se dešavalo je naš radio gde si ti mene pozvala, gde sam ti onako rekao kakav odnos imamo ja i ti i kakav ga vidim i dalje ga vidim. Tako i dalje ništa neću premeniti i dalje mene zanima da li ćeš biti u crnom i da li ću morati da vaskrsnem posle one sahrane. Rekao sam ti da priznajem bitku, ali ne i ceo rat. Ali drago mi je što kako se zove, me pozvao tu emisiju, što sam apsolutno rekao ono što zaista mislim, i mislim da, to sam i komentarisao ovde sa nekim ljudima, da ne znam šta se očekuje od mene, Mila. Ja sam rekao na početku svog izlaganja da sam čovjek od trenutka, ja u tom trenutku što mislim ja to i kažem, a ja sada da lažno ratujem sa tobom, da pravim kako se zove neke frke i da ovim ljudima ovde dokažem šta ja zaista mislim o tebi i da te napadam bez neke potrebe. Posle 2,5 meseca mislim da nema potrebe. Ja i ti smo pre 2,5 meseca ratovali, žestoko smo ratovali. Ja jesam žestoko osuo paljbu po tebi i u tom jednom trenutku sam ti se izvinio i rekao sam i prošle nedelje da mi je žao zbog toga, ali ako treba ja i ti da se krvimo ovde posle 2,5 meseca i da ratujemo, apsolutno možemo da ratujemo, ali mislim da imamo i neke stavove iste što se tiče ovih ljudi ovde, imamo neke različite mišljenje, tako da... Opet kažem, drago mi je, video sam juče da si prišla lady, video sam da si te kako u par navrata pokazala da si čovek, ne samo u toj situaciji, video sam da si pokazala čovek i kada je Urošu bilo teško, kada si ga previjala, kada ste bili u najgorim mogućim odnosima, tad sam video da umeš da budeš i te kako čovek, da umeš da budeš skroz Jack i da budeš normalan. Ja i ti to što smo imali, imali smo, ja da ratujem s tobom u ovom trenutku. Kako god ljudi to govore, da li ja spuštam lopte, ja opet kažem, ja u tvojim očima vidim to što vidim, ja vidim da mi možemo normalno da funkcioniš, da ja tebi mogu da se javim u prolazu, da ti meni možeš da se javiš u prolazu. Kada imamo sukob mišljenja, apsolutno treba da imamo sukob mišljenja, kada ti treba meni da kažeš nešto što ti se ne dopada, pa čak i da mi izvređaš, da li sam pička, da li sam ovo, da li sam ono, apsolutno ti to dajem za pravo, možeš i sad kroz repliku mi kažeš, ali u tebi ne vidim neko ko... kao ove ovde pojedine osobe koje organski ne mogu da podnesem, koji su mi vređali i živo i mrtvo, koji su mi vređali i decu. Ja od strane tebe nikad nisam dobio nikakvu takvu uvredu, niti verujem da ću je dobiti, s obzirom da takođe imaš blago u kući kao što ga ja imam, tako da imamo tu relaciju koju ćemo imati. I to je to, Milano. Hvala ti što se mene lično tiče, ja stojim iza svega što sam rekla prošle nedelje. Mogu da ti kažem da mislim da... Što se mene lično tiče, nisam nikog vređala, osim kad sam uzvraćala. Svakom ću da odgovorim brutalno, najdirektnije, ali i kad odgovaram neću ići na porodicu jer je ja imam i to su stvari koje ne volim da radim. Do kraja ima još mnogo, bit će tu vremena. Ja nisam započela rat ni sa kim prva, ti si ga započeo sa mnom. Nisam se ja s tobom možda ni obračunavala kako sam ja mislila da treba. Bila bi ja mnogo gora, ali sam bila nova što se učešća tiče, tako da i tebi i svima ovde mogu da kažem samo da ko bude zainteresovan da se sa mnom obračunava na bilo koji način, neka izvoli, jebaću mu mrtvu majku. To kažem, parafraziram. Kad to kažem, parafraziram, ali zaista ću svakom oči iskopati kome padne na pamet. Ima vremena do kraja za sve što sam rekla za sebe. Iako se o sebi puno ne govori, to ću i da dokažem. Mnogi će ljudi o meni mišljenje promeniti. Svako ima pravo od starta da me tretira ovako ili onako. Mislim da ti nisi trebao jer si imao dovoljno vremena na neki način. Bio si meni bliže nego drugi. Mislim da si se tu zaigrao. Što se mene lično tiče, zbog nekih stvari mi je lično žao, ali po meni kasno, jer ja nisam čovek koji sere i jede govna, tu sam najteža i najkomplikovanija. Puno godina imam, puno puta sam izdana, ne tolerišem apsolutno nikom ništa. Nadam se da znaš da ja zaista protiv tebe lično negde nemam ništa. I da se slažem s tim, kao što sam rekla prošli put, da ti zaista želim da ostaneš to duže, imaš ti porodicu, imaš zašto da se boriš. Vidim ja da si se ti negde presabrao i da si svestan da si pogrešio. Još uvek imaš priliku, ja mislim, da ti nisi baš maloman i mislim da imaš priliku, ja ti neću dati savjet, iako ja na tvom mestu znam odlično šta bi uradila, da počnem sve ovde unutar kuće od nule, jer u protivnom ostaće ta neka iskrivljena slika o tebi, a nažalost sam si je napravio, ja ti nisam pomagala u tome, tako da eto. Slažem se, Milena. Hvala.
Hvala tebi. Daj mi dva velika. Jedan i dva. Imaš još jedan velika. E, tu sam, ja, tamo sam. Dva velika pijanom Bori i Milici. Ovaj, pijani Bora, nosati Bora. Ovaj, hvala lijepa. Drugar s polja. Ovaj, ovdje manje više, ajde drugar, on ima svoju neku ekipu, ja to poštujem. Ne moramo mi ovdje da se družimo da bi bili dobri. Rekao sam od samog starta da ste mi najsimpatičniji par, da ste mi neko ko ovaj, onako, zavrednuje moju pažnju i ja volim da vas gledam i nasmene i u ljubavi i pozitivne. Nekad se krljate kad ste imali onaj period turbulentan iza sebe gdje ste pravili takve pizdarije da ono nije bilo lepo za videti. Kako nama ovdje elitarima, tako i porodici vašoj. Tada nisu stizale ni čestitke, ni pozdrave, tad ste bili još većem downu, možda i na nekom raskršću šta raditi i kako. Lopez ste se odlučili za tu ljubav, slušali ste svoje srce i dalje ga slušate. Ja sam vam predvideo jednu bebu kad izađete odavde i mislim da će to tako i biti. Ona kad upadneš ti u crveno, već sam rekao da ume da bude jako bezobrazna, jako kvarna. I da ume da te isprovocije dovede do ludila kao što Mijano ume da ovaj, prebaci ovaj, šau crveno. Tu ste mi onako u tom trenutku slični. Drago mi je što me gotivi tvoja baka Milice, gotivim ja nju. I Boro, ne znam, ovdje si pravi prijatelj, pokazao si svojim drugarima u odnosu sa Munjom, pokazao si se i da si darežljiv, da si jako ne samo privržen i Milici, nego i drugim ovdje ljudima, prema nekima si i mnogo više nego što treba da budeš, s obzirom da ovaj, umeju neki da te iskoriste u nekom datom trenutku, ali onda tu da proradi kliker kod Milice, da kaže stani, nemoj svakom i sve i svašta i da pričaš i da radiš i da činiš, zato što ovaj, ona tad upali tu inteligenciju ili čuvenu debatu de dominira i kaže ti ovaj, ono što zaista misli, ali od srca ti kaže. Tako da, to je, volim vas, mačići, uživajte. Ja, moram da ti kažem, mačići, izvolite. Sad će tebe komentator da ti odgovore. Pa ne, ja samo moram da kažem ovaj, da ti se zahvalim na velikom budžetu. A vidi ovu doma. Što se tiče, ovaj, dosta je bolji meni, dosta deluje bolje podela budžeta nego prošlog puta. Mislim da više iznosi svojih tih, više pričaš o ljudima. Što se tiče nas dvoje, mi sve radimo iskreno i kad se posvađamo i kad se volimo. Hvala ti na tom mišljenju da smo taj par, razumiješ što ti govoriš od prvog dana. Nije mi bitno da nešto ljudi komentarišu, da li smo mi pravi ili nismo, bitno da ja znam da nju volim, da ona mene voli, tako da, eto, hvala ti puno. Nema čemu. Sve je rekao, ne, ja sam posle ovoga zatečene. Mislim, pored ovake elokvencije. Ja pored ovakvog komentatora nemam šta da radam. Rikeš neki. Sve je rečeno. Daj mi dva sreća.